U Valjevu je danas redovna situacija. Saobraćaj se odvija usporeno, ali bez većeg zastoja. Komunalnih problema nije bilo. Prema informacijama iz saobraćajne policije, svi putevi u centru grada i u okolnim selima, kao i ka planinskim vrhovima su prohodni, ali oni upozoravaju da i dalje stoji zabrana kretanja ka visinskim zonama za šlepere i kamione sa prikolicama. Autoprevoznik Evropa Bus nam je dao informaciju da njihovi autobusi saobraćaju redom vožnje, dok iz Laste dobijamo informaciju da su sve linije ka daljim selima koje su ka visinskim zonama skraćene. Kakve smo informacije dobili iz gradske toplane, svi stanovi se uredno greju i napajanjem toplotnom energijom će biti 24-časovno sve dok ima potrebe za to. Kada je u pitanju napajanje električnom energijom, iz elektrodistribucije kažu da svi potrošači električne energije nemaju problema sa snabdevanjem strujom, kao ni oni u selima i u visinskim zonama, što se odnosi i na Divčibare. Šetališna zona Knez Miloševe ulice uvek zadaje probleme u zimskom periodu. Tada ona postaje klizališna zona. U toku pre podneva pločice su očišćene i posuta je so. Ipak, pre nego što se zagazi na popločeni deo kod hotela Grand, poželjno je očistiti obuću od snega. Kako izgleda ovde ovaj deo trga i Knez Miloševe ulice kada je sneg i led? Da li se kliza? Pa nego šta nego se kliza, ovo pogibenija. Ajde, dođi. Šta da vam kažem, ja retko kada ovde izlazim, ali je ovo za stare ljude i nije. Vidimo da posipate so ispred svoje radnje. Se kliza? Da, da. Da li vam uopšte ljudi ulaze kad je ovde sneg i led? Pa ulaze. Ja uvek to čistim i... Kliza ovde kad je sneg i led? Ne. Ne kliza se? Ne. Najnormalnije ide. Najnormalnije. Jel se kliza ovde na ovim pločicama kad je sneg i led? Da. Jel si se ti nekad isklizala ovde? Ne. Jel se držiš za ruku? Jel držiš mamu za ruku? Da. Jel se plašite da li se kliza ovde kad je sneg i led? Jel prolazite? Pa da, prolazimo, ali ne kliza se baš. Mislim, kliza se, ali mora da se pazi. Nekad da, nekad ne, zavisi. Pa naravno da se kliza. Jeste imali situaciju da se iskliznete? Pa naravno, sad kad sam prešla na ove glatke površine, kliza se. Kada padne sneg, Valjevci najviše probleme imaju sa kretanjem na gradskom trgu Desanke Maksimovići i Živojina Mišića. Na sreću, danas su radnici javno-komunalnog preduzeća Vidrako očistili jedan i drugi trg tako da se pločice ne klizaju. Ali u hitnoj službi Doma zdravlja u Valjevu kažu da ni juče ni danas nisu imali više prijava, tačnije više građana koji su se javljali zbog padova, dok u urgentnom centru opšte bolnice u Valjevu su u toku jučerašnjeg dana sanirali oko desetak povreda nastalih usled padova na ledu i snegu. Iako se redovno čiste gradski parkinzi i trotoari u javno-komunalnom preduzeću Vidrak, odlučeno je da se ne naplaćaju parking usluge do četvrtka 1. marta.